Rastko! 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 Ma gde se, sad su tu bili obojice. Tu su negde oko kuće, nisu daleko. E, ne ih na bregu. Neće da se odazovu. Straj da i ne zaposle. Rastko! Rastko! Rastko, šta čekaš? Čuješ da te zove majka. Jel nećeš da dođeš? Vratit ćeš se odmah. Ajde, skoči! Da li smeš da ne dođeš? Koliko ja treba da vičem? Šta je, bre? Da se tako razgovara s majkom. Idi u kuću, donesi mi onu korpu s jajima. Koju korpu? Rasko, nemoj da se praviš lud. Idi, donesi korpu. Pa koju korpu? O čemu ti govorim celo jutro? Ed. Pazi što radiš. Od kad spavam na senu, svaki dan čisti štalu. Ne znam koliko je tačno ono što se priča za Stojana. Pa pusti Stojana i da dođe, bit će samo jedan više. Šta ti je, šta se dereš? A dan gubim rad toga svaki dan. A pre nisi. A ti znaš što hoćeš? Hoću sve. Mnogo hoćeš. Mnogo. Pa šta čekaš, eno ti, ajde. Možda bi i ona sve. Kad bi do toga došlo. Ti bi lako, znam. Ne bi, Relj. Ne bi. Kao ni ti. I ti radi sporine, čudo smo odavde za dva dana. A koliko ti još treba? Otku znam. Bar nedelju dana. Sam. Sam. Da bi s tobom. Daj. Rastko, šta uradi, bre, to? Rastko, šta uradi, bre, šta uči? Šta je? Da nije nešto čula, da je neko nije rekao. Svet već priča. Ma šta ko ima da kažeš, šta ko zna? A svet priča, znaš i sam. Ma ne mogu da verem da nisi u stanju toliko da vidiš. Radim joj na kući već 2 godine, ušta ga ne uzima, nigde ga nema. Otišao čovjek, ostavio je, nit piše, nit dolazi. Možda si svjezo s nekom ženom, a o tome se još ništa ne zna. Ko zna? Ček toliko da se nagađe. Pošalje pomalo para, deci, i to je sve.
Či, ja? Idem da vidim šta je. Ti to sa mnom šalu sprovodiš, a? Je. Hoćeš da ju utješiš. A šta ćeš da je kažeš? Ej, jas je lud. Pazi da će ne ugrizne. Hoće. Ti sve znaš. I viči, ne čuje više tako dobro. Ja se ne šalim, Relja. Ne igram se. Ja ozbiljno mislim. Tim gore. Hvala ti, Relja. Nešto sam bez snage. Proleće. Proleće. Sadim, ali daj Bože da mi se primi. Ovo mi se seme nešto sparušilo. A zemlja je suva. Sve kako nećeš. Pa sačekaj koji dan, udarit će kiša. E, da oće. Ako još čekam, zakasnit će. A šta to sadiš? Pa posadila bi malo graška. Ali kad je ovako, ne znam šta da radim s njim. Pa, evo Miloš, nek dođe da pogleda. Ajde, samo pogledaj. Neću da ga sadim, neću. I šumelo. Ti najbolje znaš. Miloš, šta je s tobom? Da bi? Ma, nosi se. Ja ti pomažem, a ti tako. Na ovo bi ti meni pomogao. Sad si me zajebol, ima vremena. Pa ja sam ti dao priliku. Ti što nisi umeo da iskoristiš, sam si kriv. A šta ti meni ima da daješ priliku ili ne daješ priliku? To nije tvoja stvar. Pa čekaj, bre, upravo si. Oprosti, mislio sam najbolje. Da ja tebe nisam slušao, ona bi davno već bila moja. I već bi odavno sišao sa ove skele. Sišao ja ili ne sišao? Ti si dužan pre svega da je poštuješ. I da dovedeš ovu kuću do pod krov. Moj da mi poturaš krov kad je sad reč o njoj. Ti,
ili ja, ili neka druga dvojica njoj, sa svim bre sve jedno. Ponavljaj mi to, to znam. Ona nas ovo plaća cigla na ciglu i tako da pod krov. I budi srećan bre da nas trpi još ovde. Što trpi? Pa prsu neki crep do sad. A što je trebalo? Pa trebalo. Pa ako je trebalo... Ajde, stavljaj to dole. Ne znam šta je ovo sa mnom, već nekoliko dana uopšte ne vladam sobom. Ti me bre znaš, Eljobar. Ma nije ti ovo prvi put. A, nikad nije bilo ovako. Ma je bilo još i gore. Dobar dan. Evo je. Da nas gleda Radole. Stara kuća. Da li će danas da priti? Ima da prebroji svaki crep. I tako svaki božji dan. Kazat ću ja njoj. To lepše nikako u svađu. Ili joj ne vodi posle. Kad zazire i zavrza. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, Miloše. Dobar dan. Šta je, neće vas posao, pa to ti je. Ma polako, stara, ima dana. Ajde, tresnite se i brže, to malo nek se taj krov krene. Ma neko ne žurimo. E, boga mi da požurite. Ne valja ni kad se razvuče, treba kuću što pre pod krov staviti. Može i vreme da se promeni. Valjda idu bolji dan, ide leto. Imaš ti pravo, stara. Evo, danas se već oblači, sprema se kiša. Sutra će možda da line, a za kuću ti ništa gore nema nego kad pokisne. Pa jebem te nu majku koja te takoga rodila, nesrećo jedna. Prekojuče, juče i danas, pa jedva dva reda. A ti nemoj da brojiš. No ko će? Ma nemoj da se posvadite, bit će to kako treba. Samo polako, stara, misli bo mi. A mislite vi, ali da mislim i ja. Kad bi to moglo ko ono, dlanom od lan, pa da je završim, ja bi najvoleo. Ne žuri se tebi ništa više no nama. Vidim ja koliko vi žurite. I ne možda vidiš kad si svaki dan ovde, da ne dođeš jedan dan. Sramoto jedna. Opasna si, stara, opasna. Ajde, ajde, radite, hoću to brže da ide. A ti ne možeš baš da ne gledaš. Samo da potraje ovo lepo vreme. Za nedelju dana odosmo mi. Još nedelju dana. E pa ne može pre. A i da može, nama ne ide u račun. Ti baš ne možeš da se ćutiš. Ma da vi kažem ja samo jednu, ne bi ona meni više pevala. Došla si? Što puštaš ove majstore da ti vašara oko kuće? Što? Šta radi? Da rade. No ne rade ništa. Ovaj ti se krov ne pomera. I ne vodim im posla. Ne rade od dadnice. Što pre završe, pre će biti slobodni. Moraš da im kuvaš svaki dan. Ja kuvam i za nas. A za njih ne moraš. Majka, šta ja sve ne moram. Kad bi gledala na to ceo dan, bi presedela. Videli slabu žensku snagu, pa zaseli. Oni ti se ovde raširili, razvukli, ne misle da idu. Ništa mi ne smetaju. Još sam slobodnija pored njih. Nećeš da me saslušaš. A da mi nije bilo relje prošle godine, propali bi od zime. Onolika mi je samo drva spremio. E pa nek ti se izvoljeva i nek ti se priča. Priča? Šta se priča? Istina, ne priča ti se za relju. No za ovoga mlađega majstora. I šta se priča? Da ja to mogu da kažem. A možeš da slušaš. Jovana. Nemam para. Jedva sam i ovo skupila. Mogli bi već i da idu. Šta ti je, kuda idu kad mi još kuću nisu završili? Stara si žena, pričaš svašta. Dobro, dobro, neću ti ja više ništa reći, radi šta znaš. Ajde. Imamo mi preča posla i prečija razgovora nego što je to. Ali ti o tome ćutiš. Onda je mene slušao. On i otišao ne bi. Svet tek o njemu priča, to ne čuješ. Kako da ne čujem? Pa, ne znaš. Zašto
opet o tome. Svaki dan isto. Boli mi glava, bole me zglobovi. Šta hoćete? Jedva sam se iz kreveta digla. Ne mogu to više da slušam, ne mogu. Ja znam da je tebi teško, ali nije ni meni lakše. Neću to više da slušam. Daj da ti nešto pomognem. Ne treba. Sve je već gotovo. Gde su ti ova dvojica? Sad ću da ih zovem. Idi, nas čekaj kad se naljuti. Prebija će nas. Idi! Neću. Ma idi! Neću. Ostavite posao. Ajdete. Bravo, baba. Gdje si juče? Što ne dođe kad si obećao? Zaboravio sam. Preigrali su ceo dan, bar da su mi krave čuvali. Morala sam da im položim. Kako nismo čuvali? Sve dok nismo posle u školu. A posle? Ja sam htio i posle, Rasko nije htio. Čuti, obojica ste isti. Ajde, ajde. Beš ti Marko na svoje mjesto. Ma pusti dete da sedi gde mu se sviđa. Mi stari razumemo. Ja ne razumem. Mnogo si mi ti stroga. Pa sad je vreme, ovako mali bolje pamte, ili Marko, a? Pa ne znam. Ja s mojima više ne mogu da izađem na kraj. Porasli, došli do snage i ne sluša me ni jedan. Ma ni mene, ni žena. Da sam ja bio malo stroži, bolje bi bilo i za njih, za mene. Ajde, Relja, sipaj. Što ti stojiš, što ne sedneš? Sedi, Miloš. Sešću. Marko, gde ostade Rastko? Eno ga preštalom. Ne sme da dođe. Straga da ga ne biješ. E, vala, i hoću samo da se reši. Ma to odmah ili ništa? Ne znam šta da radim s njim. A što da ga udariš? Deca su ti kako treba. Kako treba? Ovaj neće da uči. Žali mi se učitelj da dođe u školu, a ne napiše domaći zadatak. A Rastko me ič ne sluša. Ma nisu ti oni toliko ni rđavi, koliko si ti slabo i nervozan. Ma nisu kriva za sve ni deca. Krivi su i učitelj. Gleda mi kako se lome i savijaju. Ko će da ih poštuje? Komedijaši. Hajte vi služite se, sad ću ja. Šta čekaš, te ne sipaš? Nisam gladan. Kako nisi gladan? Ajde, sipaj. Za Marka junaka, ovo je dobro parša. Daj to njih. Ne mogu više, dosta mi je. Šta ne mogu? Rastko, što čekaš da ne dolaziš na ručak? Nisam gladan. Kako nisi gladan? Šta si jeo kad nisi gladan? Ajde, molim te. Nemoj da mi se kiraš. Dosta mi je za danas. Vi izuveč idete kući na konak. Pa to samo ja, Miloš noćeva. A što? Pa daleko. Dok uveče ode, dok izutra dođe. Jovana je mlada žena, sad i sama. Nije zgodno da noćevate u kući. Svet već iz Borucka. Ma šta se priča i ko ima da priča? Pa priča se. Priča se da Miloš i Jovana žive i da se od Stojanove kuće svašta napravilo. Marko, i dovedi Rastka. Slušaj, majka, moja je kuća, a tvoja su vrata. A
Ako hoćeš lepo, ti sedi. A ako ne možeš lepo, ti idi i nemoj da mi dolaziš. Ništa ja ne određujem. Samo kažem. Jesam li što ružno kazala? Jesi. Ali nećemo više o tome. Ovi su ljudi do sad radili, hoću na miru da jedu. Svet je pričao i mora da priča. Ali ja mislim da se mi pošteno vladamo u ovoj kući. Relja, svet je dokon. Ako bi čovjek na to gledao, ma to ne treba ni slušati. To sam ja rekla. Ne sme čovjek ništa ni da rekne. Sme, majka, sme. A sve mu se zna. Rečeno. Mi danas ne bismo više radili. Ja moram do kuće, a i Miloš ima neka posla u varši. Dobro. Relja, kako ti je žena? Bolje. Pa tako stara, ne brini. Doviđenja svima. Ako neću da ti dolazim, ja ti više neću ni doći u kuću. A vi, deco, dođite babi. Te ne ispraćam. Samo ti jedi. Mi ćemo da te ispratimo. Ne idete daleko. Dokle? Do Nabrdo. Dođi sutra. Vidjet ću još. Oh,
imaš li mnogo? Eto to što vidiš. Mnogo, ne mnogo. A ti šta radiš? Poprala sam nešto. A ja ću sutra, moram. Sve smo zaprljali. A gde su ti majstori? Odošli ka kući. Završili za danas. A sutra? Sutra rade. Uf, ovu nogu ne osjećam da je moja. Tvrda ti zemlja, nema kiše. Ima ga mnogo, ne mogu da izađem odavde 3 dana. Šta ti je to? Pčela. Nisam je videla pa sam je zatrpala. Ne mogu da spavam. Dođi kod mene noćas, ako hoćeš. Svekrva ti je kod kuće. Strame samo. Ako hoćeš da mi prostreš na slamu, u štalu ja da dođem. Što na slamu? I što? Dopada ti se. A ti ne znaš, jel? Ja sam mislila da ti dolaziš mene da vidiš. Pa i tebe, ali. A Jovan? Ma šta Jovan, šta će mi stari Jovan? Oj, slomila sam joj nogu. A baš sam žurila. I nisam morala sve danas da završim. Da sam znala... Pa već je izjutra ovde. Baš šteta što danas otišu ovako rano. Vetar. Sutra, čak sutra. A baš si vesela. Da ne donese kišu. Neće, valjda. Proleće. Kažu da Stojan ima s tom ženom i sina. Izgleda da to neka naša žena. Samo me čudi da ti ništa ne piše. A što ti to meni sad govoriš? Pa tako, bar da znaš da se ne nadaš u njega. Vreme prolazi. I meni prolazi. Treba da nađeš nekog. Što on može, a ti ne možeš. On je našao sebi. Pa i ti nađi. Koga? Bilo koga. Mrzim. Šta ćemo? Da će mi ko? Dođe mi sve da pustim. Možda i od zamora ne mogu da spavam. Nešto me Rastko brine. Više me ne sluša ko što je preslušao. Ko sva deca. Ajde, idem ja. Dođi na čas. Gledaću. A možda se i on vrati do doveča? Ne znam, ne verujem. Al' ko zna? To su ti. Uplašila sam se. Htio sam da ti pomognem. Neka, mogu i sama. Pa daj kad sam već tu. Neka, hvala ti. Sama. Jovana, cijele noći nisam trenuo. Jedva sam iščekao da svane. Miloš, šta hoćeš ti od mene? Htio sam da te pozovem da dođeš noćas. Gde da dođem? Da dođeš. Znaš, ja... Miloš, ovo ti ne priliči. Što? Idi radi. Razmisli malo. Čekat ću. Ajde, ajde, idi radi. Hoćeš ti, Jovana, hoćeš. Samo se plašiš. Od kada te to drži? Ima 2 meseca.
Bože. Radi šta hoće. Pravi se luda, ko ne zna. Možda i ne zna. Ma sve su one. Misliš da ne zna? Mlad si i ne znaš. Šta ne zna? Skoro ništa. Ti znaš sve pa isto. Šta isto? Pa sve to. Smej mi se, smej. Ima već dva dana kako mislim na to. Čudan si mi nekako. Misliš ja ne vidim ništa? Ma ne vidim, ne melji više bogać. O, znači, devojka je naša, a? I misliš da se ona jedino tebi dopada? Čudno je ti nešto voliš. Ko kaže da je volim? Šta je? A ja jednako mislim. Pa što me onda spotičeš? Ne znam ja o čemu ti pričaš. Vidim ja ništa, vi ne znate. Miloše, ako hoćeš da te ošajdarim, ne bi li ti bilo lakše, ti zavrzaj. Ali ti ne bi rekao. Mogu ja još da ti zatrebam. Ništa te ja ne razumijem. Ja mislio ti, čovjek, ljudina, ti. Ajde, beži, beži! Da te ne vidim više ovdje. Nismo se tako pogodili, Relja! Toliki čovjek, to. Ne radio ja više s tobom. To ti vidiš s njom, a mene pusti. Koja ću ti ja govna? Ne mešaj mene. Kako mogu da volim? Žena za koju nema snage. Nisam znao da je to kod tebe toliko. Tako je znači kad mator čovjek poludi. Baš te steglo. Da sam ja tebe na vreme steglo, imao bi bar poštovanje. Vektan, joj malo njenih briga, samo još mi trebamo. Puštam te danas, puštam sutra, mislim, setit ćeš se, osvestit ćeš se. Ma jok, ništa on! Otac poslao. Opet neće doći. Znao sam.
joj pokupi ono sa žice da ne pokisne. Od onog ide velika kiša, brže to. Neću ga. Pusti tu negdje. Gdje li je? Ona mora danas dobro da pokisne. Nije valjda luda da kisne? Nego šta je? Nema te sile koja bi me držala po ovakoj kiši. Morao bi danas ranije kući. I ovako pada kiša. Za danas je dosta. Hajde da te odvedem na stalu. Pa i ja da idem. Pusti me. Biću je samo ako li dođe mokra. Sam nećeš moći u stube. Ne dam ti. Pa rekli smo. Neću. Samo mi u nju ne diraj. Pa rekli smo, tvoja je. Tako smo rekli. Moja. Ajde. Jedva se držiš na nogama, Boga. Bolju. Ajde. Nema Jovana. Nema ni rakije. Pa nema. Ajde. Ajde.
Ja sam, ne boj se. Ti... Otkud ti? Ostavila si vrata otvorena. Nije ti dobro. Malo. Spavati se. Imaš vatru. Što se ti dižeš kad ti nije dobro? Čeka me posao. Majstori mi rade na kući. Video sam. Koliko je sati? 6. Da budim onu dvojicu da idu u školu. Rastko ide u školu. Pošao. Nisu te vidjeli. Nisam hteo da ih budim. Ko je ona čovek? Miloš. Majstor. Sam radi. Ili radi sam? Dvojica su, i Relja. Sad će i on. Šta je, nisi stigao noćas da se naspavaš? Ja pustim. Da, nisi opet negde. Noć ja zaglavio. Marko. Marko, kućeš? Škola. Kakva škola još? Došao ti otac, hajde da ga vidiš. Na. Hajde, vrati se da pozdraviš otac, hajde. Kad se vrati. Da. Jel u školu, momci?
šta ti se tiče? Rasko, kakav je to odgovor? Pusti, vidiš da su ko pokisla. A danas i djeca sve znaju. Dobro jutro, majstori. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ide posao, Relja? Slabo. A ti kad si ti došao? Noćas. Je došao posve ili ovako? Nije to više za mene. 6 godina. Dosta. A i mnogo. A koji ti je to momak? Miloš Pantov sin. Aha. Ajde, vidjet ćemo se. Ja sam ga sreo na letina, jedva sam ga poznao. On mene vidiš i nije. Izgleda da je donao i neko dete. Dete? Ja, šta je s tobom, ti kipamuk? Ma ne boj se ti ništa dok sam ja uz tebe. Ajde, ošto je to. Nisi trebao toliko da ga spominješ. Možda ne bi ni došao. Kako ti je? Teško. Teglo me. Kiša na kiša juče. Što ne otiđeš do lekara? Na onoliko je kiši mogla si svašta da navučeš. Zima mi. Rekao da izađe malo na ovo sunce. Na vlažna zima. Nisi dobro. Ajde u kuću. Neka, pusti me još malo. Baš sam umorna. Ma ovdje ti je ladno prelavilo. Ajde, ajde, donesam ti lekove. Lekove? Sam dobro. Ljubi me ona kiša. Došao ti Stojan, čuje. Došao. Pa, gde vam je ono dete? Dete? Koje dete? Pa što je, nije ono dete? Ne znam. Ovdje nije. Samo se ti ne uznemiravaj. Čekaj. Čuvaj ti sebe. Sam je došao. Ko bi njemu dao dete? Ne znam. A ja ču. Svet svašta već priča. Pa ja rekao da dođem. Da te vidim. A uspud da vidiš i Miloša. Gde su? Jel rade? Rade, eno izbacuju crep. Thank you.
Šta ti je, Marko? Ja sam ovdje samo zbog dece. Jovana, ovako više ne možemo da živimo. Ja mogu. Ali ja ne mogu. Nađi ženu. Već si je tražio. Ti možeš svakako. To je bilo drugo. I ja sam bila sama. Sve me strada, nisi nekog imala. Da ću da spavim, sve sam ti rekla. Jovana, Jovana. Budući da znaš, nema me. Teško mi je. Hoću da razgovaram. Zar moraš baš meni sve to da kažeš? Pitaj nešto. Neću. Hoćeš, pitaj. Nemoj da mi se pravdaš. Ne mogu da ti pomognem. Možda neko drugi, samo ne ja. Ne ja. Nisi mi se nadala. Ne moraš ništa, znam sve. Mene niko ništa nije pitao, šta ja ti? Ti znaš i da pevaš. Svet pravi komediju s tobom. Idi donesi mi njegove stvari. Idi mi donesi jednu korpu. Da baš ne vide šta nosim. Da neko ne pukne od smeja. Jedva bi dočekali.